Poštovani gledaoci, nalazimo se u prelepom, pitomom Levču ovde u centralnom delu Srbije. 10. je septembar i 10. je čuvena levačka pasuljijada u selu Sekuriću ovde u opštini Rekovac. To je tema ovog izdanja emisije Ognjište i idemo u Sekurić na pasuljijadu. Ove godine na 10. Levačkoj pasuljijadi prijavljeno je 48 ekipa koje ovde pored crkve pre svega kuvaju pasulj, a naravno tu su i neizostavni roštilji i sve ono što ide u svoj. Idemo da vidimo šta rade. Čekaj da vidim kako se... Nije PR tu, imate i PR. Poštovanje, poštovanje. Ko će meni reći šta znači, evo tajna je u vodi. Šta može da znači? Tajna je u vodi. Nije u pasulju. Pa znate, ako vam sad kažem u kojoj vodi je tajna, onda smo propali sledeći put. Piće se hladi. Naravno, naravno, naravno. Ko je majstor za pasulj? Ko kuva? Ko je ja, ja. Jel možemo ovdje pojesti? Ajde, ajde. Možeš malo da otvoriš da nam kažeš? Može, evo. Evo, nema ništa. Tako bre, nema ništa. Nema ništa, evo vidite. Voda. Vode i pasulj, ništa više. Ima nešto unutra, nešto što malo... Ne. Malo da zavatimo se. Evo, malo lorbera, liska lorbera, što bi se reklo. Poklopac mi je malo toplije, pa ništa više, evo vidite. Morat ćete da dođete kasnije za... A kaži mi, koliko se kuva drugačko? Pa pravo da ti kažem, ne znam, ni ja sam nekih 2-3 sata, otprilike, da. Da bi to bilo kako ono što si ti zamislio. Da, da, otprilike, da. Ima nešto ga što se razlikuje od ostalih? Pa ne znam, vidjet ćemo. Vidjet ćemo na kraju. Jer često kuvaš ili? Pa ne. Ovako, kad su takmičenja, više sam za gulaš. Za gulaš, nego za pasulje, ali vidjet ćemo. Jeste spremili nešto? A vidim tu, evo ga. Pa ima tu nešto. Za roštilje spremno, tako? To je, imamo jednu tajnu ispod tog uglja, koja može da se proba tek posle 12 i tako. Kako je ovdje? Pasuljani. Pa, vidite i sami, prelepo. Vesela atmosfera, svi su pozitivni, to je ono što je najvažnije. Jeste, da, druženje, to je najbitnije. A vaše ime i prezime, dakle ste? Goran Đorđević, Jagodina, Rakitovo. Gorane, želim vam sve najbolje. Hvala, prijatno. Idemo dalje. Ekipa Bagrenče Maskare. Da. Dobar dan. Dobar dan. Kakva je ova ekipa, odakle ste? Mi smo iz Maskare, opština Varvarin. Nisu daleko, to je sve tu blizu. Nisu daleko, to je sve tu 30 km daleko od nas. Ovde je šta? To je talandara, staro šumsko jelo, pečurke, paprika, slanina, kako mi to zovemo, brzo jelo. Brzo jelo, da, tako je. Da. A pasulj je? Pasulj je to isto. Da vidimo mi šta ima kod tebe u ovom. Tu, znači, obično pasulj, začini, slanina, mangulica. Mangulica, je li? Da. Zašto mangulica, a ne ova... Pa to je domaće. Znači, probamo sa tu tradiciju domaću da nešto učinimo ako možemo do nas. Pa da, da. I to je to. 2-3 sata treba, tako? Pa, no, 3-3,5 sata naj... Toliko, a? Toliko, bi trebalo za... Dobro, ovdje su naše paprike, ovdje pasulj, a...
To je to? To je to, znači učestvujemo samo sa pasuljom. Pošto jeste prvi put na takmičenju ljudi? Drugi put smo. Drugi put. Kako ste prošli put? Pa bilo lepo. Lepo? Lepo je bilo. Pozitivno je sve, to je najvažnije. Pa da, najviše da se družimo, da se steknemo prijateljstva, da se... Eto. To je najvažnije. Sve u svemu, družimo se. Lepo je dok se viđamo, dok se tako, gledamo to. I... To je najvažnije. To je najvažnije u životu. A vaš ime i prezime je? Ja sam Bojan Mihajlović, zvani Boban Brka iz Maskara. Bojane, hvala ti puno. Idemo dalje da imamo šta rade ovi komšije pored. Ovde čini mi se ima nešto. Mi smo naši. Bre, mi znam da smo naši. Tako je, ribarci. Druže, ovo nije pasulj. A nije pasulj, to je predigra pre pasulj. Predigra, je. Pasulj te kreće, da bome malo da se okrepimo, da se zagrejemo i onda krećemo dalje. Ja vidim, ovo je danas pasuljada, čini mi se da ima više mesa nego pasulja. Ja mislim da nisi pogrešio ni malo. Možda sve ukupno 20 kila pasulja, 150 kila mesa, možda i više. Da bome, svi nešto rade. Tu su gospođe za salatu. Tako je, moja gospođa, ovde su nam prijatelji Soko Banje, naši dragi gosti, pa možete... Pozdrav za Soko Banju. Tako je, tako je. Kaži ti meni ovoga, jeste prvi put ovde? Ne, ovde sam ja bio pre 4-5 godina, sada je ovo, da kažemo, drugi, treći put. Treći put, pre toga sam još jednom bio i tako. Pasulj će biti kakav? Pasulj će da bude, pa kakav treba domaćinski, kakav treba za ocenjivanje. Da bome, i ovdje više mesa nego pasulja. Će da vidiš posle kad pogleda tamo i to je to. Onda mi ovo da moramo da zovemo neko duče slanini jada, a ne pasulji jada. Pa dobro, slušaj, predigra je uvek slanina, znaš. Da, tako? Da, bome. I mi smo baš stavili... Tako je. Prvo smo stavili dobru slaninu od mangulice pravo. Evo nam ga stiže i rođenko. Evo i rođenko. Stiže nam i rođenko, da bome, da bome. Eto, stiže nam ostatak ekipe, Je ladno pivo? Nije pivo, probaj pa će biti. A ne. Na radnom mjestu, zadatno da, smo... Bome, kad završi posao će da dođe. Dođi ribare, posao. Zetovi. Drugari, zetovi smo bili u Rajkinac, pa sad smo malo se prekrstili. A inače da ti se pohvalim, ja i rođenko, prvo mesto smo u Laništu osvojili. To znam. Eto. Kaži mi, to smo mi. Ime i prezime. Cvetko iz Dragan. Dragane, hvala ti. Ništa, ste, evo vidimo se. Prijatno. E, da vidimo ovde šta se radi. Dobar dan svima. Ajde ti malo to objasni na brzinu, šta je tu sve? Jagnjetina. Samo jagnjetina? Mada jagnjetina, luka, paprika, krompir i to je to. A čekaj, ovo je pasuljada, gde je pasulj? Tu je pasulj. Jer ja prolazim ovdje, čini mi se ima najmanje pasulja. Više ima jagnjetine, roštilja i slanine. Ko je majstor za pasulj? Hoćete molim vas da dođe, tako vam nije problem. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Poštovanje. Malo nam kažete o ovom vašem jelu. Pa ništa, tradicionalno pasulj kuvamo kao svake godine. Družimo se, više se družimo nego što se i takmičimo. To jeste, ovdje je pozitivna atmosfera, svi su pozitivni, dakle. Lepo je družiti, to je ono što je najvažnije. Ali dobro, treba da se ispremi, dakle, da se vodi računa, tako? Ma svemu vodimo računa. Šta je unutra od mesa? Pa ima svašta nešto. Neće da mi kažete. Pa ne moram. Ću pozivati, pa ću probati da pogodim. Dogovoreno. Jeste prvi put na pasuljadi ovdje? Ne, nismo prvi put, svake godine smo ovdje. A vaš ime, prezime, odakle ste? Dijana Nedeljković iz Belušića. Dijana, hvala ti puno, želim vam sve najbolje. Hvala i vama. Uživajte. Ali, kao što rekoh malo prije, mesa na svakom koraku više nego pasulja, tako? Šta kaže mlada dama? Dobar dan. Niste za roštilj, niste za pasulj. Jes. Je tako? Da. A morate malo da probate i pasulj kasnije. Da. I hoću da. Hoćemo. Vaše ime i prezime? Teodora Nedeljković. Teodora, dakle si? Iz Belušića. Hvala, Teodora, prijatno, uživajte. Dobar dan. Dobar dan. Ja se izvinjam, ko je gazda od ovog kazana? Ja. Vi ste gazdarica? Ja. Dobar dan. Dobar dan. Moje poštovanje. Takođe. Krčka se, a? Krčka se pomalo. I krčka će se koliko? Naravno. Pa otprilike još jedno sat do sat i po. Koliko je tako? Da, na tihoj vatri ne sme na jakoj. Jesi prvi put na oko takmičenju? Ne, četvrta godina. Ozbiljno? Je bilo neko mesto? Treće znači... godine kako se takmičimo, do sada nije. Nije. Vidjet ćemo kako će biti ove godine. Možda bude uspeha. Jesi kući sprema nešto slično? Naravno. Je voliš da kuvaš? Naravno. Bravo. Klasika, pasulj, meso, tako, da, mi rođi je ovo. Da, beli luk, crni luk, šargarepe. Nema bez belog luka ništa. Ništa, da. Bez obzira Aleva, paprika, suva paprika.
Kakva atmosfera je uopšte, kako je druženje? Druženje je ovdje u prvom planu. Druženje je u prvom planu, da. Sve se oko druženja odvija. Lep je doček, stvarno su gostoprimljivi, zbog toga i dolazimo više godina. Vaše ime, prezime, dakle ste? Ja sam Anđela Đurić iz Zalogovca. Mi smo ekipa iz Zalogovca Kumovi. Pozdrav, pozdrav za ekipu. Pozdrav, čao, čao. Dobar dan. Ko je gazda od Kazana? Dobar dan. Samo kuvamo. E, ti si kuvar, tako? Da, a koleginica je glavna. Ko je glavni? Koleginica. Koleginice, dođite čas. Ja sam tu da upotpunim. Dobar dan. Dobar dan. Šta spremate vi danas? Vidim da je pasulja. Pasulja. Šta ima sem pasulja u ovom Kazanu? Ima svašta. Svašta? Svašta ima. Tajni sastojci su spremni. Bez mesa ne možemo. I očekujemo pobedu. Očekujete pobedu? Da. Ste prvi put na pasuljadi ovdje? Prvi put. Prvi, prvo pa muško da bude. Lidl jagodina. A, bravo, bravo. Da, domaća mesna pasuljina. Vi spremili ste vi nešto iz, osim pasulja ima nečega. Osim pasulja spremili ste nešto. Da, roštilj ide, da. Da, roštilj je zlijak. Gde bez roštilja na pasuljadi, a? Da. To ne ide. Pa to je... Rakica, pivo, ladiš. To je meze. To je meze, da. Da, uz pasulj, da. Znači, Lidl jagodina. Lidl, da. Vaše ime, prezime? Kristina Nikolić. Izvolite. Vi? Aleksandar Jovanović. Hvala, puno, ne, hvala, idem dalje raditi. Ćao, čao. Vidimo se prijatno. Oho, šta je ovo? Dobar dan. Dobar dan, prijatno. Živjeli. Ko, je li ovo vaš pasulj? A ti si majstor, dođi majstore. Zdravo majstore. Dobar dan, čekaj ste ovo. Kako ide? Pa dobro, počeli smo pa će da vidimo kako će da završimo. 2-3 sata će biti kuvanje. Od prilike, 3 sata, to je neka optimalna. Šta će stavio unutra? Suve kosti, špic rebra i slanina. To je oprobana formula. Pa od prilike, da, do sad se nisu žalili ovi naši drugari. Ne znam, nismo osvojili neku nagradu dobro. Bitnu, ali bitno učestvovati. Kako se ekipa zove? Treći talas, a što treći talas? Pa tako je bilo nekako u startu i onda tako smo stavili. Tako. Jer ovde smo već 4-5 godina za redom. Lepo je, druženje je lepo. Jeste. Znamo se tu međusebno. Vaš ime, prezime je? Igor Pešić. Igor iz Jagodine? Da. Igor, želim ti sve najbolje, uživajte ljudi. Hvala puno, vidimo se. To. Ko je gazda od ovoga? Evo ga čovek. Gazda? Evo ne. Ne mogu, ja mrzim politiku, ne volim. Ma kakva politika, mislim da politiku. Sa načelnika supa. Ne mrzaj. Mi pričamo o pasulju. Moraju politički malo. Pustim ne politiku. Šta je u Kazanu? Suvo od mangolica. A vidim, znači, već na 5 mesta mangulica. A to su od mene kupili. A od tebe su kupili? Ja sam stari proizvođač. A pošto je mangulica? A, ne smijem da pričam. Kako ne, pa kaži mi. A će oporezati, će bude duplo, nekako se zove. PDP. To, da. Se bude PDP duplo. A vidim da svi stavljaju mangulicu. Dosta njih, tako? Opasno meso. Nema holesterol. Misliš da nema ni Nema. Može se namažeš mas i leči sve. Ozbiljno? Da. Moram da kupim jedno od tebe pa da... I devojka koja ja nema, ona porastu pa se. Dobro, znači, pasulj, mangulica, vidim veselo ovo društvo. Ovo osoblje. Ovo je Radojkino osoblje. A, s pumpe. Bravo. E, vidiš. RM. RM. E. Vaš ime i prezime? Petrović Milan Šikin. Milan? Šikin. Odakle si? Belušić. Iz Belušića. Želim ti sve najbolje i uživajte. Hvala. Prijatno. Ovdje je jedna vrlo zanimljiva ekipa. Ovo pasulj nije. To nije pasulj, to je jaretina u saču. Bravo, svaka čast, kad se fino onako raspada. Samo da se obrija brada da ne pa. Posle će da ima prebranac, ima pasulj. Malo ćemo sad šampinjoni da spremimo sa slaninicom i sa pavlakom, da to lepo izgleda. Ukusno je. Trudimo se da radimo. Došli smo samo da se uveličamo slavlje, ništa drugo. Da se druži, da se opet bude pozitivno sve. Ne, mi smo odavde iz ovog mesta. Znam. Ali došli smo tu da uveseljavamo se, kad za sve ima vreme, ima i za ovo.
znači jaretina, šampinjoni i vamo je paprika. I roštilj, ima i roštilj. A to je za decu kad dođu. Vidim i ovdje i belolučane. Ima belolučana, ima ljuta, ima svašta. Vi ste spremili domaćinski danas, baš domaćinski. Slušaj, mi živimo za ovo. Bravo. Ne samo za ovo. Život brzo prolazi. Što pojemo i popijemo. Piše ti grill majster. To je bilo nekad, to je bilo nekad, bio sam ja majstor nekad, svadbe spremao sam, svašta, ali veće godine idu tu pa ne može. Ime i prezime vaše? Momčilo Jevtić i Nebojša Jevtić, zvani Bande, iz Starog Sela. Hvala lepo, ušli imate. Ekipa Šlepađi je Jagodina, tako? Tako je. Su svi vozači kamiona? Baš tako, uglavnom. Komplet svi. Gde voziš? Pa u Jagodini sad službu držimo. E, bravo. Svi komplet smo Šlepađije. Ali ste i kuvari. A ja smo. I si, do... si ti glavni za ovaj kazan? Pa svi smo pomalo, ali ja sam. Šta ima unutra? Pa ima sve. Sve što treba da je u pasulji. Pasulj, meso, mirođije. Ma da. Ali vidim doručko, ali niste pasulje, nego roštilj. A roštilj, pa to je doručak, ovo je ručak. Glavni smisao ovakvih manifestacija je zabava i druženje. Samo dobro druženje. I pozitivno. Baš tako. Tako. Baš tako. Bez loših pogleda i samo pozitivna energija. Ime i prezime tvoje? Željko Milutinović. Željko, hvala ti puno, uživajte. Hvala također. Prijatno, prijatno. Dobar dan, poštovanje. I prijatno. A gde je pasulj? Gledajte, pokaži pasulj. Ko je, ko je? Aha, tu. Neću ja, preko kuva, ne govorim. Dobro, ko je glavni? Ko kuva? Gara, gara. Ajde. Moje poštovanje. Šta je, ja kako se druže? Evo, super, vi. Evo, radimo malo. Ti radiš svoje posao, mi radimo svoje posao. Vidim ovdje pasulj, ali vidim nešto vamo i u čošku. Imamo, imamo od svega. Sve, a? Velika smo ekipa i onda spremamo sve. Koga ima, ima vas dosta? Ima nas 20-ak, stižu još. Šta sve sprema? Imate prase, pečete? Za danas je ovo, za takmičenje. Za takmičenje. Spremamo sač. I imamo prase. Bravo. Ovdje. Če biti dosta za ovu ekipu, mogu vam, vi ste svi pa, gabaritni. Nadamo se da, da će da bude, da. Šta je u pasulju? U pasulju imamo kolenicu, imamo malo domaću slaninu, kobasicu, standardno. To je imamo standardna formula za pasulj, nema da, tu mnogo da, filozofije. Nema, da, nema filozofije. 2,5, 3 sata, 2 i po koliko? 3 sata. 3 sata treba. 3 sata lagano i nadamo se, da. Nadamo se da to da je pobjednički. Ja, niste prvi put na ovoj stanju? Ne, drugi put smo ovdje, inače učestvujemo na svim takmičima. Idemo. Ekipa se zove? Izbjenički Mungosi. Izbjenički Mungosi. Mungosi, da. Mala ekipa, velika priča. Bravo. Da, da. Vaš ime prezime, dakle ja sam Vladica Balabanić iz Izbjenice. Hvala lijepo ljudi, da. Momci, uživajte. Također. Želim vam sve najbolje. Svi tri pasulje isto. Dobar dan. Dobar dan. Kako je, druže? Dobro. Borba. Pa, kao i borba ovaj. Sa pasuljem, sa slaninom, s mesom, a? Pa sa svima, evo. Otvori malo, ima što ima ovdje. Evo, ima. Šta si pobacao unutra? Pa slanina, domaća kobasica, pasulj, sve, paprika, sve, šta ide od začina i to je to. Za pasulj zna se, to je formula, oprobana i nema tu mnogo filozofije. Nema, da, uvek smo u samom vrhu. Ali mora se voditi računa. Da, normalno. Tako? Da, da. Ali velika vam je ekipa, imate dosta toga za spremili, nije samo pasulj. Pa ima, razno, to je i roštilj, i neki sači, i svašta nešto. Uvek smo u samom vrhu, takmičemo. Je li ovo vaše isto? Da, da, da. Šta ima ovdje sve? Pa, grožđe, to su sve plodovi sa krčinske kose ovdje, tu preko... Krčinska kosa, da, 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 preko, da. Grožđe, šljiva, rakija proizvedena. Pošto je rakija? To je, evo, mogu da vam poklonim. Ne, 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 pošto inače? Ne, ne prodajemo mi. A, ne prodajete? Ne, ne, to je, ovo je, ovaj džem od domaće naše jagode, od domaće šljive, od domaće kupine. Bravo. Da, sve, med sa našeg, od, iz naših plemenjaka. Vi ste baš premili, ste se dobro? Pa, da, uvek, uvek, da. Bravo. Vaše ime i prezime je? Tomislav Radovanović. Tomislave. Radovanović, da. Želim vam puno sreće i sve najbolje. Hvala. Uzdravlje, uzdravlje. Dobar dan, moje poštovanje. Ništa manje. Odakle ste? Ekipa je iz Dragova i iz Jagodine. Mešano. Da, mešano, Dragovo i Jagodine. Da. Vidim, mnogo vas ima i mnogo ima i roštilja i kazana svega. Šta spremate sve? Spremamo piletinu, pileća krilca, pileće belo meso i naravno pasulj. Šta će biti ovamo? Tamo idu kovasice i pileće meso.
uvek ima svuda više mesa nego pasulja. Da, ali takmičenje u spremanju pasulja. Naravno, jeste prvi put na ovom takmičenju? Ne, ne, ovde smo tradicionalno svake godine. Svake godine, tako? Da, da. Ovo što ja vidim ovdje je fenomenalna atmosfera. Pozitivno. Da. Druženje, to je broj jedan, tako? Da, da, ovde druženje pobeđuje. Tako da svake godine je prelepa atmosfera ovde u Crkvenoj porti u Sekuriću. Tako da druženje mora da pobedi. A naravno tu je stručni žiri koji će odlučiti. O, da, da, da. Da, koja su tri najlepše pasulja danas. Led je tu. Led je tu, hladno, vodu, piće, pivo, tako. Sve ima, piće. Domaća rakija, sok, vino, pivo, kisela voda. Vaše ime i prezime je? Saša Milosavljević. Saša, hvala ti puno, želim ti sve najbolje. Hvala i vama, prijatno. Pozdrav za ekipu, pozdrav ljudi. Dobar dan, moje poštovanje, kako je druže? Najbolje, evo, dobro. Ti radiš svoj posao, ja radim svoj posao, dobro tako? Dobro je. Šta smo sad spremili danas? Pileći batak, krilca, ćevape i pasulj, naravno. Kobasica i pasulj. Kobasica i bravo. Na kraju kobasica. Bravo. Ti si glavni za rošlju, ti si za pasulj. Jest. Kako beše tvoje ime, prezime? Dragan prezime. Milutinović. Dragane, odakle? Donji Krčin. Iz Donje Krčina? Da. Bravo, bravo. Dobar dan. Dobar dan. Ovde smo roštili, vidim šta je kod tebe. Kod nas je pasulj, još malo pa kuvan. Jes da smo, op, ispade. Ti si malo ranije počeo? Nismo, mi smo u 10 počeli, ali je već kuvan. A dobro, dobro, boga mi dobro ide to. Počeli smo kad treba. Dobro. Samo što znači, smo mi pripremili. A dobro, ima dva sata treba, a? Sat i po dva, dva. Dva, bit će do pola dva, ja mislim da će biti u fulu. E, bravo. Slanina, kobasica? Nema kobasica, ne, samo meso i slanina. Samo meso i slanina, tako? Naravno. I često spremaš? Pa, naravno, često. Voliš to, ide ti to? Volim, spremam gulaše, spremam roštilj, sve živo spremam. Tvoje ime i prezime je? Nebojša Mijajlović. Iz Donje Krčine. Donje Krčine. Nebojša, hvala ti puno. Navratite posle na pasulj da... E, kad bi ja, slušaj, kad bi ja svuda navratio, kad bi ja svuda navratio, to ne bi valjalo. Ali ovde mora da probajte. Važi, važi. Dobar dan. Šta je bilo? Ugasila se vatra. Čekaj. Kod... Kuma i društvo. Roštilj vatra ima kod pasulja. E, ja sam majstor za roštilj. Roštilj boj piksi. Bravo. E. Roštilj vidim ide. Ide, ide. Nego nemamo podršku. A, prvi pas, put. A pasulj? Prvi put. Evo kum je zadužen za pasulj. Ajde izjavu za televiziju. Da vidimo ko je uspešniji, roštilj ili pasulj. Ne, ne, moje i roštilj. Dobro, dobro, dobro. A, šta kaže, snimaj, brate. Odlično. Poštovanje, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Vi ste, koga čujem za... Samo, izvinjam se, vaše ime i prezime... Dragan Ilijevski, Piksi. Odakle? Beograd, Beograd. Iz Beograda ste. Beograd. Kao Piksi nekad... Znam. Sam gučio futbol, pa sad mislim da je Piksi. Vi ste šef za pasulj. Volim. Vi ste šef za ovaj kazan. Pa, izgleda, jesu. I šta kaže kazan, šta ima unutra? Ima rebara, normalno, pasulj kao pasulj. Ja, već procedura kuvanja, ne smemo sve da otkrijemo tajne. Naravno, naravno. Nadamo se jednoj od medalja. Bravo, bravo. Bar jedno. A jeste prvi put ovdje? Prvi put, prvi put. Premda ja 7 godina već živim ovde u blizini Komarane. Aha. A ovo mi je društvo iz Beograda, jedva sam i nadgovorio. Jer ovo je manifestacija koja stvarno vredi i treba da i jeste, zaista je lepo. Uznapreduje. Atmosfera nema je pozitivna, druženje, no, to je broj jedan. Bukvalno tako. Bukvalno jer često kuvate... Pa u kući, da, i za društvo, a prvi put ovako javno i, što kažu, takmičarske. A vaše ime i prezime? Milan Stojanović. Iz? Komarane. Dobar dan, Miša Mišević. Mišević i Međureč ekipa. Mišević i Međureč Jagodina. Tako je. Ti si šef od kazana. A ja sam glavni. Jesi. Što se tiče ovoga, a tamo... Evo ga, onaj crni, ima dva komada, pa će da vidimo kako će da bude. Došli smo da se družimo malo i... Da tamo kod njega nije loše. Pa, obiđite ga, vidite kako to ide, pa da vam kažem drugo. Kako, šta ima ovdje u tom kazanu? Pasulj, kolenica, suva kolenica domaća i rebra suva. To je to, a? Da, i pasulj prebranat, normalno. A, da, kaži mi, često se baviš kuvanjem ili... Pa, počeo sam od ove godine. Bio sam prošli put u Rakitovu, sad ovde sa drugarima. Eto, da krenemo da vidimo kako to ide, a ići ćemo, Bože zdravlje, i na gulašijadu, čujem da će da bude u Kočinom selu. Tako je, tako je. Tako da,
družit ćemo se, šta drugo? To je najvažnije. Ništa drugo. Pozitivna atmosfera i druženje. Tako je, samo da bude sve kako treba. Ali nešto moramo i da pojedemo posao. Naravno, tako i treba, normalna stvar. I da se popije, da se pojede. Tvoje ime i prezime, dakle si... Darko Milošić iz Deonice. Hvala Darko, da vidimo tamo ovaj drugi deo. Evo na pasulji jadi i jagnje i prase. Jagnje i prase. Mi to kažemo pragnje, tako? Da, pragnje kod nas. Imate jednu brojnu ekipu. Nismo svi tu, ali doći će kasnije. Tu, da. To je Međureč, Mišević. Mišević, Međureč. Da, bravo. Kako je druženje ovdje? Ekstra. Dobro, mogu ti kažem ekstra. Ali ove godine. Danas je i Bog pogledao, pa da, lepo vreme, lepo sunčevo, vreme, super. Da. Hoće biti ovo dovoljno za vašu ekipu sve ovo? A, mislim da hoće. Mislim da hoće, možda će da imamo ujutru za doručak, ali... Jer i vi ste gabaritni koji ja. Pa da, imamo kilažu. Imamo kilažu. Borimo se da imamo kilažu. Hladna voda, šta je to? A hladna voda, ja ne pijem ništa, vozim večeras. A, da. Ime i prezime, dakle si? Ja sam iz Crnče, Marko Milosavić. Marko, hvala ti puno, uzdravlje. Vidimo se. Živjeli, momci? Živjeli. Ne, moj, molim te, ona da radim. Dobar dan. Dobar dan, živjeli. Kako je ovdje? Predivno. Ovako je, mogu ja malo mimo protokola da idem? Ajde. Ovako, ja bih hteo prvo da pozdravim, ovako, ja sam živim u Kragujevcu i ovdje sam danas kao gost pozvan od prijatelja i rodbine. Znači, prvi put sam. Oni su tu već nekoliko godina unazad, takmiče se na stupanju. Ovako, prvo da pozdravim velikog gospodina Palmu iz Jagodine, da kažem da je veliki domaćin u svom gradu. Od ulaza u Jagodinu i sve ostalo, zoopark, akvapark, vodopad i sve ostalo. Bez obzira što ja živim u Kragujevcu, lepo je, ja volim Jagodinu kao grad, ali lepo bi bilo da i Kragujevac ima tako nešto. Kao naša prestolnica prva srpska. E, idemo dalje. Znači, ovo je ovdje predivno i lepo je što svake godine sve je više i više naroda, da i narod je opušten, narod je srećan, zadovoljen i da barem na trenutak se zaboravi ova muka i problemi. A kako će sutra da bude, će da vidimo, to je to. A tvoje ime i prezime? Zoran Jovanović. Zoran Jovanović iz Kragujevca? Ne, ja živim u Kragujevcu, znači smo iz Male Drenove. Tu je ekipa Poljna, Male Drenova, Božurevac, znači ekipa Transport. Znači mi... Ko je kuvar glavni? Kuvar je Slađa. Da vidimo šta se kuva. Šta se kuva? To je to. Otvori malo. Kako? Evo. Evo ga Ivice, vidi ga. Pasulj, to su malo kobasice, slanina i ovo tako. Ja mislim da je to prava stvar. Uživajte, svaka čast, uživajte. Živjeli, svako dobro. Da, ima i pasulj, ima pasulj, bre! Dobar... Ustani tamo, i tamo lepo stani. Ajde, čas! Izvini što se malo ga metam u odmora. Dobar dan! Dobar dan. Kako je, niste se uspavali, malo odmarate? Ne, samo malo zaklonim se od sunca. Ovdje je šta? Pa, to je pobjednički pasulj. Dobro. Daj neku tajnu otkri, šta? Ne. Tajne se ne pričaju, ali u čokoladi je tajna. U čokoladi? Da, i u suvom vrganju. A, suvi vrganju, ozbiljno? Da. To je znači ono što te odvaja od... To je iz našeg kraja, iz Šumadijskog, iz Pomoravlja. Mi stavljamo suvi vrganj i čokoladu. Bravo, svaka čast. Jesi prvi put u takmičenju? Ne, već četvrti put, ali uvijek smo bili četvrto mesto, tako da sad se borimo za... Ne, ova deseta, pa se da bude bar nešto malo bolja. Biće, naravno, jedno od prva tri. Do sad smo uvijek bili četvrti, to niko nije objavio, ali eto, znamo da smo bili tako. Ali ono što je važno, da je dobro druženje i pozitivna atmosfera. Apsolutno, pa pogledajte. Vaš ime i prezime, dakle ste? Darko Marjanović iz Markovca. Darko, hvala ti puno. Dobar dan. Ja se izvinjam, vi radite šta?
Ja sam ispred stručnog žirija, profesor kuvarstva, prehrambeno u gostinskoj školi u Čačku. Dobro, e sad, kako ćete vi oceniti šta je ono što pasulj treba da ima da bude najbolji? Što se tiče suštine pasulja jeste boja, da ima određenu boju, niti previše crvenu, niti previše blagu. Određeni ukus, znači vegeta, so, biber i na kraju određenu gustinu. Ne smije biti kao prebranac, naravno, naravno mora biti čorba s pasulj, ali ne smije biti ni previše redak. Dobro, ali vidimo ga, bitno je i šta je unutra, ima tu i mese, kobasica, vrganja. Naravno, pa dobro, zna se šta ide, što kaže u školski pasulj, kako se on priprema i kakvu strukturu i gustinu treba da ima. Jer prvi put ste ovdje na pasulj, da ocenjujete li? Na ovoj ovdje manifestaciji sam prvi put, čast, zadovoljstvo same organizacije, ali već dug niz godina sam na svim manifestacijama u Čačku i u većim delom Srbije. Dobar dan ljudi, dobar dan, poštovanje. Dobar dan, ovdje kapitan. Kažu da si ti kapitan, poštovanje. Kaži ti meni druže, šta je ovdje, a šta će biti ovdje? E, za ovdje ne znam šta će biti, ali ovdje znam da će biti jedan od boljih pasulja. Ceniš? Cenim. A šta je to što bi tvoj pasulj, zašto bi trebalo biti jedan od boljih? Pa zato što uloženo mnogo ljubavi. To je važno. E sad, šta kažu za kotlić, da nijedno jelo ne može dva puta da se napravi isto. Tako da ne znamo šta će biti, ali nadamo se da će biti. Dobro, pošto imamo sjehuričke krvi, mislim da će biti najbolji. Ali osim ljubavi, šta ima unutra? Pa ima meso, kolenica, paprike, slanina, posle će dođe na kobasica, luk i tako dalje. Prvi put smo ovdje, ali redovno obilazimo ovo, da. Da. Jer se baviš kuvanjem, inače voliš da radio sam pre kao kuvar, ali... A radio si ali? Više volim neke druge poslove. Dobro. Tako da... Ovo je moja dedovina ovdje i ja bi volio da neki mlađi ljudi slede malo moj primjer, da obilaze dedovinu i da ne dozvole da bude u korovu. To mi je nekako želja dok sam ja na ovom svetu, da moja dedovina ne bude u korovu. Sad ima dosta, vidim ljudi, kuće što su zapuštene, tako da... Da, nažalost ima da ima u cijeloj Srbiji, dobro, ali valjda će biti bolje u narednom periodu. Hoće. Kaži mi tvoje ime i prezime, dakle si? Miloš Milović, iz Beograda, ali deda mi, otac mi se Kurića, stric mi rođen u Sekuriću. Je, volim da dolaziš ovdje? Volim, obožavam, to mi je ono. Ne znam kako ljudi idu na more umjesto da dođu u selo. Šta jesi? Sada radim. Miloše, hvala ti, pođe na prvu uspjeha. Živjeli. Ajmo sljedeće da vidimo ovdje. Medvednjačka gulašijada. Dobar dan. Dobar dan, moje poštovanje, kako ste? Nikad bolje. Odlično. Mi uvek... Ovdje nema ništa? Gotovo, evo tamo ima. Evo ima. Gotovo je znači. Gotovo, hoću malo. A šta je u kazanu? Pasulj. Može da otvorimo da vidimo. Da. Opa! Boga mi ima dobru boju, to je još malo pa gotovo, a? Pa biće. Sve u vreme. Do pola jedan mora da bude gotovo. Koliko je to ukupno vremena da se kuva? Pasulj se kuva 2,5 sata, 3 maksimum, ali to je to. To je to. Ali mora se voditi računa da se pazi. Vatra je najbitnija. Da, vatra. Vatra. Ne možemo mi jaku vatru ili slabu vatru, mora da bude taman. Prvi put na ovoj pasuljadi ili? Jesmo, prvi put, kako da. Kako se čini cijela atmosfera? Odlično je. Pozitivna, druženje. Mi smo iz Negotina. Iz Negotina, bravo. Iz Negotina, planinarsko društvo Deli Jovan, ali smo privatno ovdje sa našim predsjednikom društva. Bravo. Da. Vidim, dobra ekipa, vesela. No ja što? Mora da bude. Vaše ime i prezime je? Ristić Dragica, to mi je suprug. Miodrag. Miodraže, jesi ti prvi put ovdje? Ja sam. A? I kakva je tvoja ocena cijelog ovog? Pa... Kojom ko rasponu? Raspon ocen od 1 do? 10. Desetka. Pa ja šta, ovo je stvarno nešto novo iskustvo, nešto sad neviđeno. Pozitivno. Da. Ja sam išao na par tih vašara, par tih okupljanja, sve to, ali ovako nešto stvarno. Nisam vidio da toliko veliki broj ljudi je došao ovdje da se druži i da uživa u ovome. Ovoj uživanci. Hvala, uživajte. Lijepo. Dobar dan. Medvednjačka gulašijada, srcem za decu, bravo. Da. Svaka čast. Iz Smederevske Palanke.
ekipa? Da, ekipa iz Smederevske Palanke, selo Grčac. Jeste prvi put tako ovde? Ovde smo drugi put. Drugi put, sam. Drugi put ove godine. Prošle godine smo bili prvi put. Imamo i mi neku priču koju organizujemo isto u Smederevskoj Palanci, to je nedelju dana posle Velikog Vaskrsa ovde. Da, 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 da. I nama je to pomično, taj naš događaj u Palanci. Volimo druženje i predstavljanje domaće kuhinje ovde u Srbiji. Šta je u Kazanu, osim pasulja? Osim pasulja ima domaće slanine, bravo, paprike i prirodni začini, svi ostali ovde, ništa. Koliko još se krčka prilike? Pa od prilike nekih 45 minuta do sat vremena. To je to, a? To je to, da. Ali nije samo pasulj tamo i ima i kobasice i ovo. Ima i sira, kobasica, paradajz. I neki naši domaći proizvodi sa podnevna Srbije. Bravo. Vaše ime, prezime? Rakić Aleksandar, predstavnik Medvedačke gulašijade. Hvala vam lepo, uživajte ljudi. Prijatno. Hvala, prijatno. Dobar dan, druže. Jeli, bez belog luka nema ništa. I da znaš. Nema šanse. Mora bez luka. Svako jelo mora da ima beli luk. Normalno. Imaš malo i kobasice, jedno je dobro. To je za meze. To je za meze. Ovako. Koliko još kuvamo? Ja mislim dok rekli, do 2 sata. Tako nešto, da? Tako. Tako ide. Odlično. Odlično. Šta je unutra? Pasulj. Ima suvo rebra, kolenica jedna, suve slanine. Bravo. I tako. Bravo, bravo. I tako. Vaš ime, prezime? Goran Gajić. Odakle si? Iz Čobdina, Petar sam Lavi. Bravo, bravo. Uživajte. Evo jedna lepa reprezentacija. Dobar dan. Dobar dan. Stovanje, kako ste? Odlično. Odlično. Da. Vi ste Miholjski susreti sela. Da, mi smo udruženje građana Mirovštica, selo Mirovo, ispod samog Rtnja. A, bravo, bravo. Baš u podnožju Rtnje, jedno malo selo od 100 stanovnika. Imali smo pre 2 nedelje našu pasuljijadu. Oni su nam bili gosti, mi im sada uzvraćamo. I gostili smo preko 300 ljudi. Sigurno ste čitali, kurir nam je. Jesam. E, tako. Kažite mi, šta je te pasulj? Mi sad spremamo pasulj. Kakav je? Šta je to? Što bi vi istakli? To je meso s pasuljem. A meso s pasuljem? Ja ovdje prolazim cijelu pasulj, mislim da ima mnogo više mesa nego pasulj. Jeste, pa tako je to. Eto, malo sva budkica, malo špic rebra i da, tako da. Malo, a za začine će da bude tajna. Naravno, koji uvek. I rtenska voda, normalno, planinska. To je voda iz te reke Mirovštice koja snabdeva Boljevačku opštinu sa vodovodom. Da, da, da. I nekada je moj suprug radio analize vode u higijenskom zavodu u Zaječaru, bila je najispravnija i mikrobiološki i bakteriološki za celu Srbiju. Bravo, a vaše ime, prezime je? Dušica Nikolić. Dušice, hvala vam puno, hvala vam, živjeli. Hvala vama, prijatno. Zdravlje. Ko je gazda? Dobar dan. Zdravo živo. Veselo društvo, pozitivno svaki dan. Hvala Bogu, svaki dan. Šta je u Kazanu? Pasuljica. Imamo i jednom i na drugom mjestu. O, dva imate. A imamo. Ovo je na drva, a ona je ovo moderno na plin. A sad, ako Rusi zavrnu plin, mi imamo drva. Tako nije je. Problem. Uvek smo tu. Osim pasulja, koje meso je unutra? Tu imamo jednu butkicu, malo rebara i malo junetine sveže. A i malo junetine? Malo, mora malo junetine da se složi. A ono tamo na stolu nije pasulj? A ne, to je ono, pored junetine da malo dok mi ne dođe ovo da bude i ono. Ja sam malo omrsit. A ja, Bože moj. Kako je? Čekamo će atmosfera ovdje, dobro? Fantastično, odlično, fantastično. Ovo samo se kuriš može da napravi. I ljudi, a i ljudi se kuriču. A ovo je onako da se ohladimo kad dođe do sijanja. Ovo je pivo, samo dobro. Navratite malo. Ima i vina malo. E, kad bi ja svuda navratio,
Ovi kod nas ste, morate na drugo mesto. Pomalo. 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 Kako bi se vaše ime i prezime, odakle ste? Majstori, majstori, selo Vukmanovac. Ime i prezime? Dejan Ćirković. Dejane, hvala ti puno. Hvala. Živi bili, vidimo se. Ćao. Ćao. Dobar dan. Dobar dan. Majstore, kako je? A je, dobro. Dobra dobro. Boja, a? Pa, boju pravimo tek sad. A dobro, vidi, papriku si stavio. Da, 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 da. Jesi pri kraju? Koliko još ima? Pa gotovo još, 10 minuta i gotovo. To je to, a? Gotovo. I koliko se ukupno kuvalo? 3 sata. Boga mi dobro, 3 sata, a? 3 sata, dobro, dobro, dobro. Meso vidim, ima? Ima meso, ima sve tu. Ima tu meso, ima, sve ima. Kakva je pasuljada ova? Odlično. Cela atmosfera. Ja sam tu 4 godine uzastopno, super. Malo je manje, čini mi se sad. 49 ekipa. Da, da, bilo je i 80 pred dve godine. Da, da, bio bi. Ali je dobro. Imaš dobru ekipu. Imam ekipu, super. Odlična ekipa. Veselam. Tu je roštilj neizbežan. Sve, sve, sve ima. Kako to. Bez roštilja, bez rakice, piva? Sve ima. Sve. Poslužite se, izvolite. Ne mogu da se, moram da radim. Kako beš ime i prezime? Milošvić Miroslav Trnava, kod Jagodine. Bravo, čao, čao. Dobar dan, Ostrikovac. Dobar dan, dobar dan. E, da pitam ovdje. Ko je majster od pasulja? Dobar dan. Dobar dan, gospodine. Kakva je tvoja ocena tvog pasulja? Nama je bitno druženje, pre svega. Dobro, jasno, jasno je najvažnije. Kaže, važno je učestvovati. A sad... Ma dobro, dobro, i pobediti nije loše. Pa, radimo na tome da pobedimo. Radimo na tome. Šta si stavio sve unutra? Pa ima, malo slaninica, malo koski, malo neka butkica, čisto da se zamiriše i to je to. Znači je ovo prašno? To je naše isto. I to je vaše? To je dok ne stigne pasulj da pojedemo malo prasno. Znači pa prase je predjelo? Predjelo, da, predjelo. Kao što se kaže početak preduvertire da bude. Društvo je vidim veselo. Da, da. Iz Ostrikovca. Iz Ostrikovca ima društvo iz Donjeg Majoraca, stavili smo kao dve ekipice. Da spojimo stolove i tako da bude. Svaka čas, uživajte ljudi. Hvala, hvala prijatno. Ime i prezime? Vladan Mitić. Vladan Mitić. Mitić. Hvala ti, Vladane. Sve najbolje, prijatno. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan, dobar dan. Savez paklenih kuvara Srbije. Jeste. Prevedi mi to malo. Pa, hoću da kažem s time da smo najbolji u Srbiji. Paklene, vatra. Da, da, da. Ćuprije, Jagodina, Kruševac, Paraćin, Niš. Ima nas iz cele Srbije. Bravo, svaka čas. Momci su tamo, evo ih. Dobro, dobro. Ajmo. Ajmo, malo, idemo. Nemoj puno se da bude previše. Kuvate često? Jeste. Pasuljada, gulašijada, šta? Pa učestvovali smo i u žiri, i u svašta nešto. Kako ide ovaj današnji pasulj? Prošli put su, bio sam u žiri kad je pobedio ovaj Sekurić upravo. A, prošli put, tako? Da, da, da. Pasulj je ovdje. Evo ga, pasulj. Ja se izvinjavam, sad sam zauzet. Opa. Idemo dalje. Zaprška se radi. To se još nije vidjelo. Bravo, svaka čast. Ovo je na staro tradicionalni način, to je recept od moje pokojne babe. Bravo. A kaži mi tvoje ime i prezime, dakle si? Vladimir Vasić, Trešćevice kod Paraćina. Ovdje je došla jedna delegacija udruženja penzionera iz Nove Pazove. Mitar Kostić je ispred tog udruženja. Mitre, otkud vi iz Nove Pazove ovdje u Sekuriću? Pa, poznavajući jagodinski kraj i samu Jagodinu, odlučili smo da posjetimo danas Jagodinu. A pošto nam je, moj sekretar je oženjen iz Sekurića. I onda smo na osnovu toga, ja sam predložio da dođemo i na pasuljadu, jednostavno da vidimo narod, a iskreno da vam kažem, imamo ogromnu želju da pozovemo predsjednika udruženja penzionera Jagodine, da zvaničan poziv da nas posjeti, da li 13. ili 14. oktobar u Novoj Pazovi, da ćemo mi nešto organizovati, neka sportska takmičenja penzionera,
Pa da raširimo malo po ovoj našoj lepoj Srbiji. Kakva je ova pasulja, kako se čini? Ima to kod vas tako nešto? Pa kod nas obično je gulaš i riblja čorba. A sve ovo ostalo je na... ovo je stvarno vrh i ovo treba praktikovati. Ovo je, poštovani Krkiniću, za narod mnogo znači. Ovo što vi radite u Jagodini, okolnim selima, vidi se to i prilazi i sve. Selu se mora posvetiti, ne ovaka, nego mnogo veća pažnja. I ovo treba da bude škola ili, što kažu, azbuka za neke naše lokalne samouprave da vidi kako to funkcioniše i kako se živi. Moj sljedeći sagovornik je Dragiša Minić Gane, predsjednik svega ovdje. Da. Pesti pasuljade. Mesne zajednice i tako dalje. Ocena ove pasuljade, 10. jubilarne. Pa ja mislim da je najbolja. Odlično je, zaista. Mi smo prošli, obišli smo sve kuvare pasulja i svi su pozitivni, svi su, niko nije imao ni jednu reč zamjerke. To ja moram da kažem iz mog iskustva. Dobro, hvala. Slušajte ovako, mi smo počeli 2014. godine, sa 20 takvih, evo dok smo stigli, da će ovu svetinju, ovu zvonaru, to smo sve mi sami odnovili od te para što ostane malo da, i kupili smo 20 zemlju tamo i to da će sad se spremimo da pravimo dom. Bravo. Ne može iz dve godine, ali tri godine će ga napravimo, kako znam i umemo. Bravo, svaka čast. Mnogo naroda, veselo, pozitivno. To treba Srbija da zna. Najveće ružje Srbije je sloga, ništa više. Ja sam celo selo smo složni od 4 godine do 80 godine radi. I evo još jedne lepe slike ovde iz Sekurića, tradicionalno povlačenje konopca. Na kraju, evo kako je žiri ocenio današnje pasulje. Prvo mesto zauzela je ekipa Karapandža iz Ćuprije, drugo Bagrenče iz sela Maskare i treća ekipa Otpisani iz Krčina.